Ja prema radiju imam veliki respekt i kada uopšte vidim i imam susret sa ljudima koji rade u tom elektronskom mediju, ja imam određenu tremu. Baš zato što mislim da je radio jedan, ajde da tako kažem, jedan od najjačih, ako ne i najjači mediji koji je čovek izmislio. Iz tog razloga moj svaki susret sa ljudima koji rade na radiju čini me naravno srećnim i radosnim što mogu sa njima da se družim, što mogu da izmenim neka razmišljanja s jedne strane, a s druge strane više sam nego zadovoljan kad mogu i nešto da im dam, neku ideju, neku smernicu, nešto da im odgovorim na neko pitanje i tome slično. I mislim da u jednoj toj interakciji i razmeni, dijalogu, dolazimo naravno do pravih rešenja. I oni koji rade na tom elektronskom mediju i ja kao državni sekretar koji, jel da, vodim računa o svim medijima u Republici Srbiji. Što se tiče ovog drugog vašeg pitanja, šta ministarstvo radi da bi unapredilo rad radija, ja bih rekao ništa posebno, iz prostog razloga što mi prema svim medijima imamo i moramo imati apsolutno isti odnos. Kada to kažem, onda mislim da nikoga ne podcenjujemo, nikoga posebno ne forsiramo i iz tog razloga radio ima tretman isto kao i svi drugi mediji i ja vrlo često imam da kažem da sam državni sekretar svim ljudima koji rade u medijima i svim medijima i trudim se da se upravo tako i ponašam iz prostog razloga što nikada nisam bilo koga stavljao da mi je favorit on ili ovo. To je verovatno iz razloga što sam u karijeri svojoj novinarskoj malo proveo u štampanim medijima, malo u elektronskim medijima. Pa onda su mi jedan i drugi toliko bliski i toliko dragi da ih jednostavno ja ne razdvajam. Prema tome, radio mi je jako drag, ja radio jako volim, ja se sa radijom družim svakodnevno slušajući ga i to najrazličitije radio stanice, od prvog programa Radio Beograda, za koji mislim da ima najbolji informativni program, do, recimo, eto, Naksi radija, za koji mislim da ima veoma interesantnu muzičku ponudu. Kad kažem interesantno, onda pre svega se divim činjenici da Naksi radio, recimo, istrajava, baš kao i, recimo, Radio S, sa domaćom muzikom. Ja to izuzetno poštujem, za razliku od nekih drugih koji tako forsiraju možda tu anglosaksonsku muziku, a ja ipak sam za domaći pop i rock.